Борбина. Десяток наших. Ti pistavite, vidiš šta slučajno. A che radio?
Napravit ćemo krug i onda ćemo se vratiti na 15 minuta. Može? Hvala.
vatrne posao, majke. A ja. I da dođe vikend. Ajde tu,
Ja to ne znam. Pa da ovo poslije da mi da ovdje. Vadi iz džepa i da ovo. Ajde, ništa. Nešto da je razmislio. Hoće da mu Treba koje se odva. Ajde se vidio, dobro. Ajde se sad vidiš uvek.
Verujem da je veliko ljudi ostalo u zgradama malo. Koliko je
Da, evo ga, već gori. Pošaljite mi podrugat. Svaka mu čast.